ljudi, evo spavno u Young Gamesu i danas ćemo da igramo malo Super Smash Mobs na Mindflixu i hajdemo da počnemo. Tu je sa mnom moj brat, on se zove Borex Games YouTube, a ja sam Troll Monkey. Ja sam Blaze i hajde da pokušamo da budemo u top 3. Davide, sto ti, jesi ti vidiš skeleton? Onda ti nisu ovo. Pucaj vatre! Iako, Davide, eno tebe gore, jesi ti to? Pa jesi dole, si tučeš Sneška. Beli! Pa šta se neću se više smijeti. Kada ja ću da imam posla s ovog Wither Skeletona. Ne, jedi govna vredi. Jedi freaking govna. I znam da si ti pravi. Znam da si ti pravi govno malo. Joj. Ti mali pucaj svu vatru ovog sveta. Dun dun. Bam bam bam. Fucking. Wow, ja sam jedini umro. Ame. Ja imam ultru, ali nemam šip. Što ne znam zašto. Nemoj se ljutit. Ja i ti smo jedini. A gdje ti govna? Još će moj klon ubiti. Evo ti klon. Zapalio sam te. Zapaljeni klon. Moramo ovog pedera je. A nećemo Sneška. Sneško me sad ubio. Kako? Pa šta ako te ubio, mene ubio ovaj. A ja moram ubiti kod mene. A ja moram da... Ali ja... I pobedio sam sad. Jedi govno. To treći sam. Je li to Sneško izašao? Pa naravno. I ubio sam i drskjav. To je čudno. I ako ste gledali drugu epizodu Hunger Games, vjerovatno znate Bojan Gamesa. I danas idem kod njega. A danas je subota. Tako da vidim. A glupi! Glupi klon. Peš klon. I pobedio sam. Au. Idemo! Nema ni srcki. Wow, ne mogu da ga... To! Izašao? Nemoj. Čekaj, sad ćemo sve na 1 health, zato što ja ne mogu se regenerisati, nema hrane. Čekaj, prvo ja tebe da ubijem, zabavnije je kad ja tebe tučem. A zabavnije je! Sad ja 2 puta tebe. A evo me tu, spavno. Ne! Neću. Tako. Sad još jednom. I onda se koljem. A? A ne. Ne! Nisam. Ali uvek padnem. Krenimo. Go! Va! Jedi govno vredi. Jedi govne vredije. Jedi govne vredijeve. Ne! Ne! Dopusti mi da živim! A daj! A jebeš ga! Nije GG. Nije! A daj! Ajmo da odigramo još 2. Ajde da odigramo još samo 2. Okej, još jednu rundu sam. A nećemo da neću da snimim samo 1 rundu, 2. Moj brat hoće.
dobio si bet. Da. Ajde, Ti, stvarno ti. šta ja sve imam? Mob, 9000 ovih. ovako, ja sam blok. Čekaj, nisam uzeo kitna! Ja sam ja volim skeleton. Jer ja sam skeleton. Ja, Sve to je život. eno ga skeleton, sad ću da te... Nema baš. Kost. Eno tad, Davide! Ne, ja te nisam pogodio. Znam da me... A ko je ova pička mala jedi? Ti si me pogodio. Nisam te ja ubio. Nismo... Ja sam rekao da završiš, viš kako ste se izlamirao. A je! Pred sebi bilo to. Daj, bio sam drug. Eto ti. Wow, ne valja ovo nešto, ja sam bacio ruku, onaj ne valja. Jedi Hoćeš govno. ubediti, ne mogu to da završim. Ubio sam ga. Gde je onaj drugi? Ne... Nije fair, bit ću samo šta. Pa što? Eno ga. Eno ga, pogodio sam. A to je onaj lik što me pogodio na početku. Joj, glupane mali. Ja ti kažem nešto, viš? Eto. Pa pazi. A jebote. Ja ti kažem, pazi, sad se zbog tebe umro. Pa i ovaj lik je umro. Šlaber, Ja sam sad drugi. Imam 1,5 srce. Ne, ovaj lik me gađa. Jedan... Pogledaj. Govno malo panika. Jesi ti živ? Moramo naći ono što se šta rekao. Evo ga, ja na mostu je. A tu si ti. A evo ga, treći sam. Onaj lik je izašao. Onaj, vidiš skeleton. Nije fair, ono što sam šta rekao. Ovaj lik se nešteka. Wow. Ćemo ga pokušati ubiti, čovječe. Nećemo valjda samo blejati. Aj, Jovane. Pa jebote. Pa nemoj me sad tu. Neću. Jer nemam help. Koliko? Samo... Mama. Oh my god, ima pola help. Ne. Pola srca. Jedno srce. Mama ti noob. A ne mogu da pišem. Potiš. Mama ti. A jedi govna vredi. Daj, sad A mi vredi dajte je. čuti na To je me, vredi. završi. Ljudi. To je sve za ovaj kratki klip. Pa malo nešto snimimo. Ljudi, to je sve za epizodu. Vidimo se u slede... Peče me koleno. Vidimo se u sljedećoj epizodi. P-P-O-O-Oz. Jebate, život ispao mi ovo. Poz!